Zdravo svima, ja sam Ana Marija Marinković, vodim Vino agenciju za studije u inostranstvu i sajt kakonamaster.com. Verovatno su mnogi od vas već čitali ovaj sajt koji postoji od 2011. godine, gde sam ja i moje kolege i moji prijatelji pisali u studijama u inostranstvu, školama jezika, srednjim školama, fakultetima i trudili smo se da promovišemo mobilnost. Prva tema koju ćemo obraditi je naravno zaštitno studije u inostranstvu. Kod nas, kada klijenti dolaze u agenciju, mi sa njim uopšte ne razgovaramo o tome, zato što nekako mislimo da kad su došli kod nas znaju zašto im to treba. Ali, naravno, za one koji uopšte se razmišljaju da li ići i da li ne, ja ću vam dati 6 razloga zašto ja, a i mnogi eksperti, misle da bi trebalo da odete na studiju u inostranstvu. Mi se nalazimo u Beogradu, gde se nalazi univerzitet u Beogradu, koji je najbolje rangiran srpski univerzitet i jedini od svih univerziteta u Srbiji nalazi se na Šangajskoj listi. Nažalost, nijedan drugi srpski univerzitet nije ni na jednoj međunarodnoj listi rangiranja, ali jeste priznat ako idete sa tom diplomom na master. Mi predstavljamo 100 univerziteta i skoro svi su bolje rangirani od univerziteta u Beogradu, tako da ako tražite neku top rangiranu instituciju, u inostranstvu ćete pre doći do nje nego u Srbiji, to je jasno. Što se tiče samog kvaliteta obrazovanja, mislim da studije u Zapadnoj Evropi, Americi i Kanadi prosto nude jednu vrstu primenjivosti znanja koju mi ovde u Srbiji teže možemo da steknemo, što znam jer sam i sama završila političke nauke na univerzitetu u Beogradu i predivno mi je bilo na fakultetu, ali mislim da što se tiče neke primenjivosti znanja, dok nisam odšla studiram u inostranstvu, jednostavno nisam znala šta da radim sa tim informacijama. Druga stvar su naravno međunarodne svetski priznate diplome. Ja sam magistrirala na Sorboni i kada ipak imate jednu diplomu sa svetskog univerziteta i taj neki trademark, to vam otvara mnoga vrata. Takođe sam studirala u Italiji i Belgiji i jednostavno neko iskustvo i znanje sa tih fakulteta ne može da se meri s ovim u Srbiji, to znam lično iz svog iskustva. Treća stvar koju bih izdvojila je nešto o čemu studenti ne razmišljaju prečesto, a ja mislim da je veoma važno, a to je neko interkulturno iskustvo i razumevanje drugih kultura. Srbija je realno jedno dosta ipak zatvoreno društvo, iako smo malo društvo, ali mi živimo u toj nekoj jugosferi i ono što nam se plasira kroz medije je često nešto što nema veze sa svetom i gde, da kažemo, reality i slične stvari ne zauzimaju ni približno toliko prostora i mi ipak malo znamo o drugim kulturama i drugim zemljama, a ipak vi kad odete na studiju u inostranstvu, vi se očešete od sve te strance, od te neke druge kulturne putanje i to ostavi ogroman utisak i puno promeni čoveka. To je važno u stvari zato što mnogo kasnije lakše sarađujete sa strancima, lakše radite sa njima i ja to vidim i sa našim klijentima koji se vraćaju sa studija u inostranstvu, jer Srbija, iako je zatvorena ekonomski, je ipak vrlo otvorena zemlja i mi uvozimo i izvozimo puno stvari i jako je važno da kad ste studirali u inostranstvu vi ipak znate šta znači raditi s nekim iz Italije, iz Nemačke, iz Kanade i stvarno mislim da to je jedno od najvrednijih stvari koje ćete dobiti studirati u inostranstvu. Četvrti razlog je pristup inostranim tržištima rada. Iz Srbije godišnje ode na studije negde oko 14.000 ljudi na sve nivoje osnovne, master, doktorske i razmene. I otprilike negde polovina se vrati, što je u stvari i svetski prosek. Vi na cijelom svetu, u svim zemljama, manje više 50% ljudi ostane u inostranstvu da radi, uda se ili odu u neku treću zemlju, a 50% se vrati i takva je ista situacija u Srbiji. I u stvari, vi kada ste studirali u inostranstvu, mnogo lakše možete da radite u inostranstvu ili da radite u nekoj međunarodnoj kompaniji. Kod nas velike međunarodne kompanije koje su u Srbiji uvek traže studente koji su studirali u inostranstvu, što zbog boljeg znanja jezika i naravno zbog razumijevanja drugih kultura. Peti razlog je definitivno uspešnija karijera. Istraživanje British Councila je pokazalo da svi koji su studirali u inostranstvu, bez obzira da li je to bilo 6 meseci ili 10 godina, uvek imaju bolju karijeru u odnosu na one koji su bili samo u svojoj zemlji. Jednostavno, ti pojedinci su često vredniji, progresivniji, više veruju u sebe i lakše napreduju u društvu.
Poslednji razlog je naravno znanje stranih jezika. Kada studirate u inostranstvu, vi uvek znate uglavnom veoma dobro engleski i taj neki lokalni jezik, neko i više jezika, zavisi koliko ste talentovani, ali svakako znanje stranog jezika za život u Srbiji ili van Srbije je veoma važno, jer vi čak i u Srbiji kad radite, čak i kada ste advokat, imate puno stranih klijenata i profesionalno znanje engleskog jezika donosi tu veliku promenu u karijeri. Hvala što ste odgledali ovaj video, nastavit ćemo svake nedelje da vas informišemo i za sva pitanja obratite nam se na kontakt stranicu ispod.